Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine prolaze, mi stojimo. Kaže se, lako je odoliti iskušenju kada ga nema. Lako je reći ne izazovima koji nisu stavljeni pred vas. Ja međutim danas, odnosno večeras, razgovaram sa čovjekom koji ima iskušenje, pred kojim je stajao izazov, krupan izazov sa mnogo nula, i on ga je odbio i on je rekao ne. Zato sam i rekao u najavi i u jednom tweetu da je zapravo za mene gospodin, naglašavamo gospodin, Ivan Ivanović, ličnost godine 2018. i moj i vaš večerašnji gost. Dobreče. Đorđe, dobreče. Lepa najava, moram da priznam. Iskreno, spontana, nije lepa, nije efektna, ali je tačna. Pa ne, lepa je, emotivna je, onako meni znači. Eto, to sam u stvari hteo da kažem. I meni, sada, prosto, gledalci većinom znaju, ali baš neki ne znaju, to što mislimo, svi sve znaju, zapravo znaju vraga. Da. Dakle, ono čime ste zaslužili ovu najavu, jeste činjenica da ste vi osoba koja je odbila, dakle, nije skinuta emisija, nego ima jednu gledanu emisiju, na gledanoj televiziji, popularnu emisiju, pa da, emisiju koja je donosila novac da, i koji je odbio da radi dalje emisiju. Skinuta samo poslednja epizoda. Poslednja epizoda je skinuta sa emitovanja, što je, ne znam to da li treba uopšte komentarisati, to je glup potez uprave i novog vlasnika i to ne može drugačije da se objasni. Znači, vi ste ali suštinski ja sam u znak protesta zbog dva razloga. Jedan je transakcija sama, kupovina prve, prema kojoj imam velike rezerve. Ne mogu mnogo sada da nešto tu optužujem ljude jer ne postoje neki dokazi, nisam toliko u materiji, ali sama transakcija je toliko brzo, efikasno i nesprtno izvedena da prosto miriše na mućak. I zbog ponašanja predsednika države na toj konferenciji za štampu, čuveni slučaj Barbara, te dve stvari su kombinovale da sa ranijim pritiscima koji su postojali i tim nekim davljanjem trogodišnjim u toj emisiji, da kažem da je dosta. I na stolu je bio ugovor koji smo trebali da potpišemo na još... Šest meseci, ili tako? Ne, to je bio neki minimum. Na kraju sam ja zamoljen ako mogu potpišem samo tih šest meseci pa da napravimo neku otpremninu, ali ugovor je trebao da bude do 2020. godine. To je, mislim, inače jedan od najvećih ugovora ikada, televizijskih. Tako da ja sam prosto nešto... To veče sam shvatio da je to. Da vjerojatno svako ima neku tu donju granicu, verujem da svaki čovjek to ima. Moguće da je moja granica bila dosta nisko jer sam nizak pa je trebalo vremena da neko dođe do nje, ali prosto pređena je ta granica i nekako sam mislio i da treba ljudima da pošaljem poruku da probaju da nađu svoju tu donju granicu. Ne u nekom političkom smislu, mada je sve politika u životu, ali prosto nekako sam mislio da će običan neki čovjek to kad vidi da kaže sebi: čekaj malo bre, stvarno je dosta. Vi ste vodili, dakle, popularan, najpopularniji, nije važno sada, i gledan šou, dobro plaćen, niko vas nije oterao, dakle, to je vrlo važno. Da, ali, da, ljudi ali su negde pobrkali. Negde ste prešla, neka se linija prešla i ste smatrali da je dosta. To je jedno maltretiranje, to je jedno psihičko zlostavljanje i to je na neki način konstantna borba gde ti za svaku rečenicu koja izađe treba da prođeš neku borbu. Oni gledaju prvu ruku scenarija, pa drugu ruku scenarija, pa ti snimiš, sve se montira, pa onda ta neka komisija, kako bi je nazvao, bolje da ne govorim ko je gledao emisiju, ko je odlučivao šta sme, šta ne sme, onda oni odlučuju, pa onda kao ovo neće... Komisija je televizijska, sa televizije ili ima i lica van televizije? Vidite. Da. Znači, sad je situacija sledeća. Oni, menadžment televizije je taj koji to seče. Oni se uvek pozivaju na predsednika ili na njegove saradnike. Da li se to stvarno dogodilo, mi ne možemo da znamo. Možda oni lažu pa se pozivaju na njega znajući da je to neproverljivo. Ali ja verujem da istina negde na sredini, da od 10 puta, da je 5 puta su tražili iz kabineta, a 5 puta je to samovolja ljudi koji rade. Pa to je taj strah, najgori je taj strah koji onda praviš ti još... To je postoji jedan užas i to je informativi, mnogo gori slučaj nego kod nas. Ovde vi imate jednu, ja sam shvatio da ja služim kao tu neki dekor za neku lažnu slobodu, da on možda na konferenciji da kaže, pa eto, ako je pritisak na medije, kako onda Ivanović radi ovo ili Kesić radi ono, gde vi kad pogledate, ne vidim kako humor može da
toliko utiče na politiku i da toliko bude opasan po jedan režim, humor svakom pametnom čoveku služi zaista kao neki ventil. Čak i Slobodan Milošević imao dovoljno mozga da ostavi dve televizije, dve novine, dve radiostanice, da narod ima negde da... Neko bi možda rekao da je baš zbog toga pao što je bio suviše demokrata ili što nije dovoljno brutalno. On je pao kao i svaki diktator zato što je preterao. Znači, i ovde ako se desi promjena režima, desit će se zbog preterivanja. Tu se ja slažem s vama. To je, mislim, jer moć, kontrolisati moć je u stvari najteže. Ja sad to mogu da pričam iz perspektive javne ličnosti i popularnog voditelja. Vi dobijete neku veliku količinu moći i uticaja. Sad vi morate budete takav čovek ili da li toliko moralno napredan i jak ili ne znam šta, da ne zloupotrebite to. Kažu da je Cezar imao jednog saradnika koji je za njega i stalno mu ponavljao ti si samo čovjek, ti si samo čovjek. Ne samo Cezar, rimski carevi su to imali. Tako je, jer to je, lako je zbuniti se. Tako da negde ne zloupotrebiti tu silnu moć je velika stvar, to traže određene ljudske kvalitete. Ja se bojim da ovaj čitav establishment koji je trenutno aktualan u Srbiji nema te ljudske i moralne kvalitete. Pre svega to nemaju. I sad vas pitam, ako kad prođe to, kad se ohladi, kad ste vi rekli pa ste vas istapšali po ramenu, pa ste svi dobro osjećali, vi vaši saradnici, da li se kajete? Ne kajem se, kako da se kajem. Da vam kažem nešto, ja da sam reagovao na tapšanje po ramenu ili da sam kvarljiva roba po tom pitanju, imao sam priliku za ovih 12-13 godina karijere, nema ko me nije tapšao po ramenu i podržavao ili što već. Tako da odluka je doneta, čini mi se, na zdravim osnovama, to prosto je postalo besmisleno, ja se nisam osjećao dobro, neću tako da radim, to je ponižavajuće za jednog čoveka, za novinara, za što god hoćete. Ostala će ta dilema da li mene možemo smatrati novinarom ili ne. To će... Šeti, ko se sve ne smatra novinare, mi smo svi zaslužili. Pa ja mislim da u današnje vreme pogotovo, ali ajde da kažemo da sad znam da ima sigurno 5-6 nekih... I to mi je slično kao analitičar, to je jedno od dva najovako prokazanija zanimanja. Pa ne, meni, otkud znam sad, ja sam predlagao starim kolegama, tim viđenijim novinarima, da se nešto sastanemo i da donesem odluku šta je to što određuje čoveka da je novinar. Ali ajde sad da ne menjamo temu, mislim da to nešto što je novinar sebi više ne sme da dozvoli. Biti deo takvog cirkusa je pitanje sad već kućnog vaspitanja, nekog morala koji imaš ili nemaš i negde mislim da sredina iz koje ja potičem, milje u kome sam rastao, to kakva je moja porodica, sve je ukazivalo na to da će neminovno doći do ovoga do čega je došlo. Ne kajem se zato što, rekao sam u jednom intervju, čovjek može da izgubi novac, da ga zaradi ponovo, može da je ovo i ono, ali dostojanstvo se gubi samo jednom u životu i negde, kako gledam program prve, kako to izgleda, naša to liči ovih dana i sama činjenica bi bio kolega tamo s nekim Đukom ili šta već, ovo je neka vrsta poniženja koje sebi nisam mogao da dozvolim. I u suštini, eto, to je neki miks emocija koja je uticao na tu moju odluku, koja jeste nesvakidašnja i sigurno nikada niko u istoriji TV biznisa nije ništa slično uradio, ali... Barem u Srbiji. U Srbiji, ma ni preko, mislim. Prosto je, ja sam takav, po svemu sam bio specifičan sam bio i po ovoj odluci. Ja sam siguran da će to na kraju dobro da izađe po meni i po ekipu, ne znam tačno kako u ovom trenutku, ali mislim da je karmički ispravna odluka bila i moralna. Nije važno da vi stojite i da osjećate to prava stvar. Nema mnogo stvari u životu koje tako radimo. Ma, Đorđe, sam bio spreman da vozim pick-up u nekoj pekari. Nemam nikakav problem da radim bilo šta. Kao što sam i radio u svom životu teške poslove, ja ne bežim od toga. Za mene je uvijek bilo važno da mogu uspravno da hodam i radim. E, vidite, dragi gledalci, nisam slučajno rekao ono što sam rekao na početku i nisam pretjerao sa onom pohvalom. Ja to stvarno mislim, odnosno verujem da vi tako mislite i, nažalost, to je za sada presedan ili barem relativno retka pojava, nadamo se da neće biti. A znate kako se meni čini? Lako je tražiti od ljudi da žrtvuju ono što ne imaju. Pa taj deo najve bio odličan. I sad ovo kad se desilo, uvek ljudi okreću, lako je njemu, on je zaradio. Zašto bi bilo lakše odreći se, ne znam, ovolike plate nego odreći se ovolike plate? Teško je odreći se plate, kraj priče, svakome je teško na njegov način. Ja sam želeo da ohrabrim slobodne ljude, pre svega obične građane ove zemlje i mislim da sam uspeo u tome. Ja vidim u javnom životu da je mnogo življa rasprava, mnogo više ljudi izlazi i deli svoje muke sa gledalcima. Naravno, nemamo prilike to da radimo na velikim televizijama, na nacionalnim frekvencijama, ali tamo gde imamo, tu ćemo koristiti priliku i govorit ćemo svi slobodno svakoga dana gde god nam se ukaže šansa. Meni ovde sede osobe iz javnog života, političari i tako dalje,
analitičar i obično ja ne klimam baš ovoliko glavom, mislim, slažem se delimično, ali Boga mi i potpitam sve neprijatno, ali ovde stvarno prosto hoću da uđe u zapisnik ovo prvo i osnovno, pohvala, skidam kapu i sve ostalo. Jer hvala. Znam koliko je to teško i retko i koliko je to, kažem, lako imati raznih posledica u tom smislu gloginje kada... mlatiti kada ovo jest, te ne košta, je li tako? Bravo, nešto? Ali negde to sve čovjek razmišlja, u suštini svodi se sve na neki izlazak iz trenutnog komfora u koji ćeš se možda vratiti, no, ali probao se u njemu neko vreme. Mnogi reaguju, kao kad smo se sada odrekli, rekli da nas ne zanima Sharon Stone ili Monika Bellucci i kao baš nas briga. Pa, tako? Djeto, ja čak nisam ni sa Monikom Bellucci ništa uradio, bio sam još bliže nego sad trenutno vama, tako da kad sam mogao s njom ništa da ne uradim, onda mogu i da se odreknem emisije, što nije problem. Kad smo kod emisije, vama je poznato, sada pređe najmalo neprijatniji deo, ali mislim takođe važno da vide i čuju gledalci. Vama je jasno da su tokom godina, naravno, takav posao i takva istorenost povlači i ljubomoru, i kritike, neke opravde, neke manje opravdane i tako dalje. Nema to što bude jasno, ja to živim svaki dan. I mnogi su dan, se neprijatno iznenadili, mislim, kao neki način osjećali možda i posramljeni ovim vašim činom. Mnoge moralne veličine, giganti, politički, medijski, moralni i tako dalje, koji su vratno malo i sa visine gledali na taj vaš program i tu vašu emisiju. Pa mi sad to... Sad se našli u čudu, to vidimo na Twitteru, na društvenim mrežama, kako sad odjednom neki istrajavaju u pljuvanju, a neki se onako tiho povlače i kažu, evo ja ga nisam gledao, neći, ali ovom u svakom času. Meni je to užasno zanimljivo, zato što ja mislim da potpuno mi je jasno da ljudi, neki ljudi ne vole moj smisao za humor ili šta već. To je potpuno normalno. Da, ukusi se različiti nekako. Pa, naravno, da. Međutim, uvek mi je bilo interesantno dovođenje pod sumnju intervjua koje sam ja radio i kvaliteta tih intervjua za koji dalje tvrdim da je to je nešto što zaista nismo imali prilike mnogo da gledamo na ovim prostorima. Uopšte, dovoditi u pitanje moje ljudske kvalitete mi je tek bilo zanimljivo zato što toliko stvari sam uradio u svojoj karijeri koja traje od 12 godina da ne vidim nigde prostora da se dovodi u pitanje da li sam ja čovek ovakav ili onakav i sve humanitarne akcije koje sam pokretao, u kojima sam učestvovao i tako dalje, ali opet ako je na kraju važno da ljudi spoznaju istinu i da shvate šta stoji iza tih odluka. Teško je svima, teško je ovima što su moralne gromade, teško je ima koji nisu moralne gromade. Nemojte da mislite da ljudi s prve misle mnogo drugačije nego ja. Oni nisu imali hrabrosti da urade ovako nešto i ja ne mogu da ih krivim. Ali ja znam da je tamo pola ljudi nesrećna. Polovina zaposlenih tamo je duboko nesrećna. Tako da praviti sada taj program koji izgleda tako kako izgleda je prilično poražavajući. Mogu misliti kako je na počivšem O2, odnosno B92? Pa tamo više nema nikoga ko... To je vrlo zanimljivo, bravo za pitanje. Na O2 faktički nema nikoga ko je sa B92. Nema ljudi. Vama danas kada kažu da se na prvoj ništa neće promeniti, ko vam to govori? Bivši voditelji Pinka i RTS. Vama je na prvoj ostao još samo Mašan Lekić od te prve ekipe, sa prve televizije, od nas pionira koji smo gradili tu kuću, ostao je samo isključio Mašan Lekić. Sva ostala TV lica, svi ostali ljudi, došli su umeđu vremenu sa drugih televizija, bežali sa Pinka i sa RTS-a na prvu kao sigurnu kuću za TV lica. Sad zamislite kako se oni osjećaju nakon ovoga što se desilo. Znači da njihovo bekstvo bilo malte ne besmisleno. Pomalo, mada naravno nije baš adekvatno poređenje, kao i što su bežali iz Krajine i potišli na Kosovo, mislim. Pa da, ali to je baš onako, da, to je ta muka koja zadesila te ljude. Asocijacija. Ne bi to poredio. Nikome ovde nije tako teško kao njima. Naravno, nego kad pominjemo te intervjue na koje ste ponosni, hajde evo tu da to pitam. Jedan deo elite, što god to značilo, tako, medijske, građanske i tako, da li zamerava je vašem programu ili vašem humoru da je sve više prizemen, je li tako? A jedan deo drugi, ovaj, kao kako rekao, patriotskih kritičara, je opet zamerao da je sve više građanski i da ste sve više blagi prema ovim evropskim faktorima i posebno ne zamerim, o to hoću kraj da vas pitam, to su me zamolili neki kada su čuli, ima sam ja krio da vaše gostovanje, sada danas, dakle, da vas pitam za ovaj intervju sa Mesićem, dakle, to vam se knjiži taj intervju sa Mesićem, sa poštovanjem koji ste radili. Dakle, da li mislite da ste možda mogli biti oštri? Ne ide što ste razgovarali sa njim, da ste možda mogli biti oštri sa njim. Ja sam ponosan na intervju sa Mesićem. Pa dobro, to hoću da čujem. Ja tu nemam, iskreno da vam kažem, ne vidim da je neko... Znači, nije prvo što ste razgovarali, ja lično mislim da ste mogli biti malo nešto ga potpijati od tih nepriznih stvar. Ali u kom kontekstu, sve vreme, jer ja znam da na kraju igre ja bacam keca na sto. A traktor nije mnogo vulgaran. Ja mislim da je najveći problem nas Srba ta večita želja za nekom oštrinom, užasnom u razgovorima i u javnim nastupima. Nema potrebe.
ja sam pokazao kako modern, evropski nastrojen Srbin treba da bude dovoljno profesionalan, da uvaži svog sagovornika. Na šta to liči da vam dođe sagovornik, vi budete prema njemu nekako? Ne, naravno, ja se trudim, to i meni nekad zamaraju što sam sliši blag pro sagovornicima. Pa, svakoga pusti se pokaže u pravom svetu. Vidite, ideja novinarstva i intervjua je u sledećem. Vi sad ovde treba mene da raspakujete, ali to tako da nazovemo, da ja sebe predstavim publici i da ispričam neku svoju priču. Vi ne treba da namećete publici zaključak da sam ja ovakav ili onakav. Naravno, vi imate svoje mišljenje i imate pravo da ga kažete. Ali publika na kraju mora objektivno da donese svoj sud o tome. Moj razgovor sa Mesićem je bio deo jedne trilogije, to ljudi stalno zaboravljaju. Znači, meni su gostovali iz petka u petak Šljivančanin, Dodik i Mesić. I nikad niko ne spominje Šljivančanina i Dodika. Znači, ja sam uradio trilogiju da probamo da ispričamo priču te nesreće na Balkanu i rata na prostoru bivše Jugoslavije i da iz nje izvučemo neke zaključke da bismo videli kako ćemo jedni pored drugih da živimo. Jer sam još tada osetio porast te agresije koji će kulminirati, evo, ovih poslednjih 6 godina sa opet nekim pričama da smo na ivici rata i ne znam ovo i ne znam ono i tako dalje i tako dalje. U to vreme su bili zlatni odnosi. Ali opet vam kažem, ja sam priču ispričao maksimalno profesionalno. Šljivančanin, Dodik, Mesić. I svima je smetao samo Mesić. Da, to je vrlo kontroverzan potez. Dobro, možda je nekome smetao i Šljivančanin. Pa smetao je sigurno, ali hoću da vam kažem da ovi koji se pozivaju to za Mesića, niko neće da kaže, pa dobro, bio je Šljivančanin, Dodik, pa kao... Razumete me, znači to su vrlo paušalne ocene ljudi koji nisu dobro upoznati s mojim radom i generalno i dalje tvrdim da vratim vreme, uradio bih taj intervju, uradio bih ga isto kako sam ga tada uradio. A kad smo kod intervjua, pa da onda idemo na ove druge teme, recimo, ajde ako izvemo taj sa Mesićem, da li postoji ili koji su intervjui, možda ne mora jedan nego nekolicinu, na koji ste najponosniji ili kojima ste najzadovoljniji, recimo. Zato to nije sva su deca draga i tako dalje. Pa da, dobro, ja mislim da recimo cijela epizoda ovo koju sam uradio sa Žarkom, sigurno najbolje u mojoj karijeri. Ako sad, ja kad kažem najbolja, gledam ceo balans. Mislim da je stand-up bio vrlo izbalansiran, da je bio jako dobar, malo kraći nego inače, precizan, bez prelaženja granice. Mislim da je razgovor sa Žarkom bio neki master rad kad se intervjuje u pitanju. Imati takvog čovjeka u studiju je teško, smoći snage da s njim razgovaraš, da razgovor bude tako dobar, da energija bude tako dobra. Ja mislim da je to svakako najbolji epizod u mojoj karijeri. Tu nema, mislim, ono, nema diskusije. Od stranaca? Od stranaca mislim da sam svuda bio u principu dobar, jako sam dobar bio sa Carl Lewisom. Zato što me to na ličnom nivou onako uzbudilo, jer ja kad sam bio klinac mogu sam ga voleo i to. I na kraju mi je on rekao, sine, čini mi se da si ti znao više o meni nego ja, što mogu da se setim. Mislim da je to bio dobar razgovor, mislim da je Monika Belucci bila jako dobar razgovor. Slažim se. Onako u nekim okvirima kojima to treba da bude. Tako da, to je to što se tiče naših ljudi, ja mislim da sam... Da nikada nisam podbacio intervju. Mislim da možemo da pričamo o tome u kojoj emisiji su šale bile previše ili premalo, ali da se vratim samo na prizeman humor, to sam hteo da prokomentarišu. Da, to je jedan krak tih optužbi. Jedna stvar, ljudi moraju da shvate da ono što ja radim je nacionalni humoristički TV show. I taj show je postavljen tako da se gleda od Preševa do Subotice. I ljudi prosto moraju da uvaže da je Srbija zemlja u kojoj su ljudi različiti od grada do grada. Da biste postigli to što sam ja postigao, a to je opšte narodna prihvaćenost, veliki rejting na nacionalnoj frekvenciji, vi morate u emisiji da date nešto i Leskovcu, i Paraćinu, i Beogradu, i Novom Sadu, i Subotici, i Užicu, i ne znam, Dimitrovgradu, i tako dalje, i tako dalje. Gde negde Beograđani imaju malo taj elitistički stav prema unutrašnjosti da kao sad možeš misliti ne znam šta, treba pravimo šale citirajući Dostojevskog ili nemam pojma, mislim vi u svakom ovom stand-upu skoro geometrijski možete da pronađete 30% visokog humora i 30% prizemnog humora i 30% taman humora. Znači, to je pažljivo se to merilo kao recept neki. Ljudi moraju shvatiti da je to jedan ozbiljan posao, pa to nije, vi ne možete da uradite 473 epizode nečega što niko pre vas nije uspeo da uradi. Zar stvarno ljudi misle da sam ja imao toliko sreće ili šta već. Ozbiljno se radi na tome. Ja radim ozbiljno, moji ljudi rade ozbiljno. Ima nas 10-11 samo u kreativnom timu. Kada uzmete ljude koji proizvode emisiju, nas je bilo 40 na kraju, cela ekipa produkciona i kreativna. Tako da ako 40 ljudi ne može napraviti jednu emisiju, onda... To da nisu baš svi oduševljeno reagovali, su više preko volje priznavali da je to sjajan i ozbiljan i hrabar i častan gest. Vidi se iz reakcija, čak iz medijskih krugova, iz strane kolega, ili bar dela kolega, kako su reagovali, i mislim da
to možda se shvati kao omaška, ali vi niste shvatili samo kao omašku, a ja isto verujem da nije omaška, odmah rečeno upravo to što ste pomenuli. Ma on prelazi na drugu televiziju, on prelazi, već su rekli, ali na vrlo zanimljivo da vam kažem nešto. I to su rekli ne ovi režimski mediji. To je samo danas rekao i niko drugi. Pa se dosta zavrtelo opet po mrežama. Pa to je sad okej, okay. ja kažem da. Ko je pustio vest. Znači vest je glasila, vest čak nije glasila Ivan Ivanović odlazi iz prve. Vest je glasila Ivan Ivanović prelazi na top. I sad... To možda bude greška, ali možda deluje upravo to da se amortizuje taj efekat šoka koji ste htjeli da zazovete između ostalog. Pa ja ne znam, meni je vrlo zanimljivo da režimski mediji ništa nisu komentarisali. Oni su se pravili kao se ništa nije desilo. Uglavnom svi sem Informera, to smo rešili u kratkoj nekoj raspravi na Twitteru kao i uvek. Oni ja, I sočno kao i uvek, naravno. Ali ovaj, hoću da kažem da je vrlo interesantno i mislim da se to može nadovezati na ono što vi rekli u početku razgovora. To su ti neki pretplaćeni borci za slobodu i ne znam ja šta, ne postoji pretplata na istinu. Ne postoji pretplata da si samo ti na ovoj strani. Ti moraš iskreno da budeš na toj strani. I šta se desilo, oni su dali naslovnu stranu novom vlasniku prve tri dana pre toga koji je rekao se ništa neće menjati, sve super, Kesić i Ivanović ostaju. Ivanović odlazi posle tri dana. Ti kao pravi novinar treba pišeš tekst, čekajte, ovaj nas je lagao, pa da malo istražiš, pa da vidiš šta je, pa da zoveš za izjavu. Ne, ti se odstavljaš neki tema. Oni su objavili posle toga izvinjenje United Mediji. Što je vrlo interesantno. Na nekoj tamo sedmoj strani. Meni se naravno niko nije izvinio, ali nema ni veze. Hoću da kažem da je onda usledio njihov tekst da sam ja kao zabavljač, taksista, ugostitelj, pa ja kao ne znam. To su sve časna zanimanja. Ja nemam problem s tim. Ja kažem, mene to prati celu karijeru. Ok, jeste, bio sam, bavim se ugostiteljstvom, radio sam kao obezbeđenje u ambasadama. I dalje ne vidim šta je problem u tome, zaista. Mislim, volio bi da neko od njih proba da prođe proveru da bude zaposlen u nekoj ambasadi pa da vidimo ko je kakav čovjek, ali da se vratimo na temu. Mislim da je ta njihova reakcija bila neka klinačka, kao da sad neko ulazi u njihov prostor, jer oni ne mogu da razumiju da ja ne ulazim u njihov prostor, ja imam svoj prostor i to je to. Brend je izgrađen do te mere. Ne samo prostor, nego podižete lestvicu strašno visoko. Pa znam, zato što su, ja sad moram nekako da, ovo se ne odnosi na danas, da se ogradim. Biću malo vulgaran da vas upozorim, da vam ne pozli. Ali moj rođeni burazer i ja tu vrstu ljudi zovemo salonski pedraši. I to je taj neki, ta neka grupa ljudi koja zapravo priča neke priče, ali ništa konkretno ne rade. Znači, u smislu da si, tebi su usta puna slobode i onda se pojaviš kod Ane Brnabić na nekom prijemu gde ona iskoristi da dokaže da ima slobode medija. I ono se slika sa vama. Tako je. I svi su oni kaju odmah sutradan. I Nini danas i Somborac su se pokajali već sutradan. Ali ti ne smiješ da upadneš u takvu zamku. Jesi stvarno to što jesi? Pa dokaži nam. Pokaži da jesi. Dakle, smo kod toga. Znači, vi ste, kao rekao, podijeli visoko lestvicu, zamirili se mnogima, odbili ponudu koja se teško i retko odbija, i onda se našli sad na nekoj vrsti bezvazdušnog prostora. E sad, neki će reći, lako je njemu, ili tako, sigurno je dosta uštekao. Pa, da vam kažem nešto, sigurno mi je lakše nego, ne znam, nekome koji je imao platu 35.000 dinara mesečno. Znači, ja ne bežim od toga da mi je lakše. Ali ostati bez posla je prilično nezgodna stvar, kogod aste, šta god aste, razumete me? Ali, hoću da kažem, neko će reći, i to su takođe rekli, a zašto sad se baš setio, kako nije ranije? Dakle, vi ste to pomenuli, pomenuli smo i to u početku, kad smo brzo prešli preko te akvizicije sa Teleprvom i sa Kopernikusom i tako dalje. Ja sam bio spreman... Svar sekund, vi ste rekli, pravimo sam kompromise, i stalno ste i pravi kompromise, i skupo je plaćen svaki taj štos i svaki taj vic malo politički osjetljiviji, delikatniji i tako dalje. Znači, to je bilo i godinama unazad. E sad, nešto se desilo, negde je pređena crta. I ja to razumem, naravno, svi pravimo kompromise u životu. Ja sam objasnio šta se desilo. Znači, desilo se dve stvari koje su... E pa to, te dve stvari. Jer vidite, u jednom trenutku vi verujete da... Vi verujete da radite korisnu stvar. Promena vlasnika, drugo je ponašanje predsednika na konferenciji. Znači, te dve stvari su ubrzale, to su bili katalizatori za ovo. Da se vratim samo na ovo. Ja sam rekao u intervju na N1 kod Milje Miletić da pravi heroji su na nacionalnim frekvencijama i u mainstream medijima. Ljudi ne znaju kakav se pakao tamo prolazi da bi se pustila jedna vest. Znači, ti prolaziš kroz to svestan važnosti te borbe. Ali onda kad se dodaju ove dve stvari, ti shvatiš, ok, ovo je sada previše, ja ovo ni unucima neću moći da objasnim otkud ja ovde i da sam ja imao neki viši cilj i tako dalje. Tebi i dalje niko ne podržava i svi su protiv tebe i svi te mrze. Tvoj posao je takav, to je, ti dok si mali, dok imaš malu gledano, svi te obožavaju. Kad počneš da igraš ozbiljnu utakmicu, stekneš dva ogona neprijatelja, ne znaš šta ćeš s njima, možeš da ih deliš svojim neprijateljima. Tako da je negde u suštini...
to bio ključni problem, onda borba postaje besmislena jer je neukus dostigao svemirske razmere, više ne može da se podnese, vi ne možete da budete na televiziji na kojoj se emituje onaj spot. Jer svi znamo da je to mimo pravila, da se to ne radi, to nije dozvoljeno, da nije kampanja. I svi znamo da je nameštena igra, da bi REM kao zabranio spot. Jer smo videli to u izbornoj kampanji, je li tako bilo? Naravno, naravno. Ide spot i ti se pobuniš, oni posle 24 sata brzo odreaguju, kao sram ih bilo, zabrani se. Ne, onda zabrani i ove opozicijne spotove. Ma ne, sve je budalaština, čekaj, misliš šta to znači uopšte. Čito postojanje REM-a je meni smešno, znači ta institucija je izgažena ko tirač za noge, to je smeh živi, tu služi da 150 ljudi preko veze dobije posao i ništa drugo, mislim. To je ozbiljna komedija. Tako da je meni cela ta neka šarada gde se mi igramo novinarstvo, igramo se televizije, a u stvari svako gleda da se ogrebe da zatvori sponzorisanje za svoj časopis ili kanal i to je to. Znači, jedno je ta promjena vlasnika gde je zapravo prodata vlasnik po Kopernikusa koji je dobio pare tako što je prodao svoj kabelski sistem. Vi sad, pazite, on je kupio dve televizije. On je kupio fizičko lice to. Da, kao fizičko lice. Pa, ako se ja ne varam... Svijedno. Dakle, kupio fizičko lice, šta vas zbunjuje, zbunjuje vas to što oni emituju neku kao tamo mazalicu, kako mi to zovemo, gde kao Kopernikus sistem u okviru koga je prva česta, nikom je ni jasno otkud prva u Kopernikus sistemu. Znači, on je to kupio kao fizičko lice. Nema koji je zapravo Telekom izdvojio za kupovinu tog sistema. Pa to sad mi nikada nećemo moći dokažemo, Đorđe. Znači, Telekom je kupio Kopernikus za 200 miliona, a ovaj je za 180 kupio prvu. To se desilo u dve nedelje. Da, da, a sad stoji neka posljedna gomila od 100-200 miliona evra, mi pričamo o evrima. Pa mi sad o evrima pričamo, da, imamo tu i kablovski kanal Superstar TV koji je faktički državni. Relativno jasno, da je to relativno jasno. Ovo možda gledalci su zaboravili, šta se desilo sa, to je čujen slučaj Barbara i prozivka vas na konferenciji za štampu. Ne, to nije prvi put. Gde je novinarka ili kolege, novinari kažu da... Kako biste vi nazvali? Ajde kažemo Jelena Đukić televizije Pančevo, pa šta god ona bila. Dobro, vas pita predsjednika šta mislite. Ona pita predsjednika šta mislite o pretnjama koje su Barbari uputili neke javne ličnosti i on kao, kome su pretili sad ovaj njegov Bollywood? Prvo je pitao koja je Barbara. Da, zašto Barbari, ona čeljade ovako ili onako, što je čini važno. I ona mu kaže Ivan Ivanović, Sergij Trifunović. Ja sam se zagrcnuo u tom trenutku. Ne znam za Sergija, nisam kontrolisao šta je on radio, ali znam da ja pola ružne reči o toj devojici nisam rekao. Moj tweet je jasno glasio, ovo nisu novinari, treba da se ogradimo, videli smo 90-ih, to nije na dobro ispalo, pozivam sve kolege da se ogradimo i kažemo ovo nisu novinari. Znači, nema pretnje, nema tuče, nema ničega, nema uvrede. Nema uvrede. Ja sam u fazonu, Barbara, sine, sigurno ima neki posao koji bi ti radila bolje od ovoga, ovo ne znaš i ne treba to da radiš. I sada ti dolaziš u jednu situaciju gde predsjednik države ulazi u čitavu tiradu kako smo mi kukavice, kako nemamo mi organe, kome će bre oni da... Si ti šef Luna Parka ili si šef države? Kako je to ponašanje? Mislim, ja ne razumijem. Ja majke mi, ja sam bio potpuno šokiran. Jako mene odavno ovaj režim ne može da iznenadi, sve u redu. Ali ovo je bilo previše jer se nije desilo. Naravno, odmah se nadovezao neki tip koji hoće da me upuca. Onda se javlja policija, odeljenje za visokotehnološki kriminal, kod kojih sam redovan gost. I ti dolaziš u jednu situaciju gde predsjednik države, učestvujući u toj, sve što je bilo potrebno da kaže, ne znam o čemu pričate, nisam gledao. Ali on to nije mogao da kaže jer je vrlo verovatno organizator tog pitanja i čitavog događaja na konferenciji za štampu. Kao što je bilo i za pilote, podsjetit ću vas na te velike tragedije, na toj konferenciji za štampu njega iznenada, neočekivano novinar Informera pita šta misli o tome što sam ih nazvao pudlice. Što pritom nije bila istina, ali nebitno sada. Znači, u sred takve konferencije, onda druga konferencija pred svetsko prvenstvo, šta misli o uvredama koje smo ja i Milojko Pantić. Ja sam na tapetu na njegovim konferencijama za štampu redovno i sve je to uvijek isto namešteno, uvijek iz istih kuća novinari postavljaju pitanje. Ja sam bio dugo i sad Bogu hvala sam ove kolege i sada se preuzeli. Da, sad su preuzeli. Ali naravno je to, ja ne tu uteha, znači to se samo pitanje koje u tom trenutku je problem, ta je meta. Ovdje je pređena granica zato što ovde nije postojao ni jedan miligram istine. Znači, niti miligram istine. I to je jedan bezobrazluk i jedno pokazivanje sile. Ne bih li ja shvatio, ja sve shvatam, ti si majstore, šef, vlasnik svega u ovoj zemlji, gospodar naših života, ja nemam problem sa tim. Ali, druže, sto je plav. Izvini, ali plav je. Ne mogu da kažem da je crven. Ja nisam taj tip. Bogu hvala, on ima svojih 500-600 ljudi
koji govore šta im on kaže i koji može da ubedi da je belo crno i da je crno belo i tako dalje i tako dalje. Ali suštinski ja nisam taj. Ima ih 1.500.600. I ako je problem to što ja postojim na nacionalnoj frekvenciji, evo ti sve. Jeste. Evo, problem. Radite sami. Problem je bio. I to je jedan kolega ovde što je gostovao, vrlo elokventan, inteligentan, koji pušava brani vlast, onda kaže, pa evo, postoje društvene mreže, pa nema više monopola, pa nije to tako, postoje kao... Pa čekajte, Đorđe, kako vi naravno, imate, imate društvene mreže koje prvo ovaj narod je kompjuterski nepismen? Naravno. I ja verujem da se... 50%, najmanje 50% u anketama kod mene, što znači jedan deo i laže, verovatno i mnogo više, i 60% tako, je zapravo tehnološki nepismen. Tako je, ja poslije put kad sam gledao neko istraživanje, mislim da je 37% stanovništva koristilo internet, umelo da koristilo. Ne, sad je to poraslo na 50%, čak i 55%. Opet je to samo 50%. Pa kažu. Vi kada prebacite drugačiju misao, isključivo na društvene mreže. Znam, zato je to licemerno, to je to licemerno. Kažu, pa evo imaš ono Twitter, društvene mreže, internet. Ajde se vratimo na priču o kablu, evo, da razmislite sad ovako. Država faktički preuzela kontrolu nad 40% tržišta kablovskih operatera. Oni su kupili sve što nije SBB-ovo. Da. Zašto? S kojim pobudama? Već imaš 6 nacionalnih frekvencija. Šta je to? Da li Telekom može to da kupuje? Da li sada proleti? Može neki tweet ili neka emisija? Pa ne, ali kako tweet proleti? Tweet proleti tako što ga oni oštopaju na papiru i odnesu kod Marića i kao razloče u kameru. Ja sam ja i rekao, kad sam pitali što ne odgovoriš preko, ja odgovorim za 20-30.000 čitalaca, a on mene napada sa 2-3 miliona gledalaca. Pa dobro, sad na Happy-u nije baš taj slučaj. Ne, govorim samo o Happy-u, ali govorim o tome kako inače. Šalim se malo, ali da, to je odnos snaga. Znači, ja ću dati neke egzaktne cifre ljudima kad se znači... Pa evo ovako, ja dok sam radio na prvo, ja da kažemo da svaka moja epizoda imala minimum milion gledalaca. Sad vi izmerite to. Što bi rekao predsjednik, pa sad je jasno zašto je... Pa ja znam zašto, ne samo zbog toga što je veliki broj ljudi... Ja nisam znao da je toliko, nisam znao da je toliko. Ja sam komunicirao sa njegovim biračkim telom i to je najveći problem bio moje emisije. A to je, nije zato što sam, kako da vam kažem, to je da se vratimo na onu priču, ja pravim emisiju za sve. I svako će u njoj naći po nešto što mu se sviđa. Treba samo da bude dovoljno tolerantan da mu ne smete onaj drugi deo koji je za nekog drugog. Tako da, suštinski problem te emisije njenog postojanja je bio upravo taj što komunicira sa svima. I što kad ja kažem ljudima da Beograd nema metro, oni su skloni da mi veruju jer znaju da ih ja ne lažem. Tako da je to... A i verovali da ne ima stvari. Ja znam, ali zamislite sebe da... Ali babušnice ne zna. Pa zamislite da živite van Beograda i da vidite ljude koji kupuju karte za metro. To je to, čao, završena priča. Ali gde je metro danas? Gde su ljudi koji su trebali u martu prošle godine da se usele u Beograd na vodi? Šta se desilo s tim? Gde su novinari koji treba da postave to pitanje, a da nisu Birn, Krik, Pištaljka, internet, mediji itd. Mislim da je ovaj podatak o milioni, nije bitno, neke 700-800.000 milion gledalaca koji su to videli. Da, bilo je i 2.300.000 gledalaca 2012. 2013. itd. Dakle, to u velikoj meri objašnjava zašto je bio trn u oku. Iako ste vi, eto, trudili se i pravili neke kompromise. Opet, da mi nešto ponovimo, znači, oni su skinuli samo poslednju epizodu. Moja je odluka da se emisija prekine u znak protesta. Znači, valjda smo malo napredovali, ne moram da se spaljujem. Niste htjeli da budete cvet u kosi i da služite kao alibi za pokazanje privida medijskih sloboda. Evo vam sve, evo vam studio, evo vam nacionalna frekvencija, evo vam televizija, evo vam sve, radite što ćete. To je bio apsolutno subverzivan gest, ali vi ste imali više jedan možda nehotičan, da ste svesni, ne znam sve da ste svesni, vratili ste se tek neki dan u zemlju, da ste vi zapravo svojom pojavom u loži Novaka Đokovića na Australijan Openu zapravo napravili senzaciju i rekao bi najveću uslugu, uslovno rečeno, opoziciji, najveću glavobolju vlasti, više nego sve naše političke emisije, sve naši govori u skupštini. Ja ne znam, mislim, to je da vam kažem kako ti... A čekaj, samo da sastati što vas pitam. Dakle, ta pojava, ta slika, sva sreća, po vas sreća, po predsednika nije dugo trajalo, pošto je Nole to nešto ekspresno završio, ali bilo 5 sati, ja mislim, je bilo... Morate da vidite to iz naše perspektive. Znači, iz naše perspektive... To nema blage veze s politikom. Siguran sam, ali ja sam se zatekao u Australiji, ja sam išao sa Dekijem Stankovićem u okviru njegovog fudbalskog kampa Deki 5, vodio sam program na 2 humanitarne aukcije gde smo skupili novac za lečenje srpske dece. To je razlog zašto sam ja bio u Australiji. Kada smo već bili tamo i Novak igra turnir, mi smo pitali da li može da nam sredi neke karte da gledamo... Da gledamo meč. Ne, ona mi je za prvi meč, ja sam sedeo gore iznad boksa, naravno šta Novak sad ne može, Novak da ti sredi kartu za 19. nivo gore. Da u finalu da su došli njegovi roditelji ili supruga, ja ne bi sedeo u boksu. Znači, to uopšte nije bila tema, niti je to Novak namerno uradio, niti sam ja o tome razmišljao. Meni je trebala karta da ogleda meč. Tako da, ja tek kasnije kada se meč završio i kada sam ja pogledao... Poruke i sve komentare. To pokazuje koliko smo mi poludili kao narod. Prvo,
Da li stvarno iko misli da će Novak Đoković da se bavi takvim budalaštinama na dan finala Grand Slema? Drugo, da li iko misli da sam ja u fazonu da zloupotrebljavam tog predivnog čoveka i takvu jednu veličinu zarad ne znam čega, šta, ja nemam šta budem popularniji od ovoga što jesam. Mislim, to nije, kako bih vam rekao, ja sam samo želeo gledam meč, potpuno slučajno smo završili u boksu, ali jedno divno iskustvo, eto, neću zaboraviti u svom životu, bit ću zahvalan Novaku zauvek na tome, ali ljudi moraju da shvate da to nije bilo politički motivisano uopšte. A naravno. Ali od nas niko o tome nije razmišljao. To je najbolja ilustracija ovog što pričamo. Najbolja ilustracija koji su mi otišli out kao društvo. Da, i koliko je patološka situacija, yes. Da otprilike vlast to doživljava ili kao provokaciju, da opet ovi mučenici iz opozicije to doživljavaju kao nešto, neki veliki događaj. Neki su komentarisali kao bravo, ovaj čupa kosu, ovi botovi komentarišu, je moj Novače, kao na što se spao. Ja u fazonu, ljudi, ono, čovjek je oborio rekord, osvojio 7. Australijan Open, 15. Grand Slam, masakrirao Nadala, znači biti Srbin u tom trenutku na tom stadionu je bilo toliko divno da ja vama ne mogu da opišem to. I bilo nas, i radovali smo se, i pevali smo, slikali smo se. Čuo se to, i čuo se. Jeste, ali vi ne možete normalno neku patriotsku stvar da uradite, da bodrite srpskog sportistu bez da se to pretvori neku sumanutu priču o politici. Tako da je naše društvo ozbiljno otrovano. Mi to moramo shvatiti. I to je jedan od pokazatelja. To je možda i baš dobar pokazatelj. Tako se zove. Prvo, niste baš sasvim nevini, ovdje ste ni Luk jeli, ni Luk mirisali, ali ste postali, tako reći, heroj opozicije. Da, ne znam zašto. Mislim, ok, ljudi razmišljaju da sigurno vlast nervira da me vidi nasmijanog i veselog na jednom takvom događaju. Ali to govori o vlasti, ne o meni. Mislim da čučite negdje i plačete. To je njihov problem, pa šta sad ja mogu? I molite za oproštaj i kažete, bit ću dobar, vratite. Ova vlast taj film neće gledati. To mogu da garantujem. Šta mislite o protestima ovim građanskim? Ja sam već nekoliko puta rekao da zar to nije smisao demokratije na kraju krajeva. Ja sam davao jedan primjer Atine. Sticam okolnosti, pošto je vlasnik prve bivši bio Grk, ja sam imao priliku da odem u Atinu 6-7 puta u posljednjih par godina i kad god sam bio u Atini, bile su demonstracije na onom glavnom trgu. Kad god sam bio tamo. Da li demonstriraju migranti, da li demonstriraju studenti, da li demonstriraju radnici, da li na ulici ima 10.000 ljudi ili ima 2 miliona, milion i po kao sad oko imena Makedonije, nebitno, ali se non stop demonstrira. To je tekovina demokratije. Narod koji nije zadovoljan ima sva moguća prava da u nekim normalnim zakonskim okvirima izrazi svoje nezadovoljstvo na ulici. Po mom mišljenju, upravo to se i događa ako izuzmemo ovu glupost sa vešalima, za koju stvarno mislim da se svaki normalan čovjek ograđuje od toga. Apsolutno mislim da nasilje nikada nije rešenje, zaista nikada. Ali demonstrirati, apsolutno da. Narod je gladan, narod je nezadovoljan, narod je određeni deo naroda, je željan slobode. Jer mi slobodu olako shvatamo kad je imamo. Ali kad vam je neko oduzme, onda tek u stvari možete da primetite koliko je ona važna u vašem životu. Vi imate, ja imam jednu situaciju jednog prijatelja koji se bavi nekim biznisom, da ne ofiram kojim, odmah biste znali ko je. Ono bi se setio. Da, on i ja razgovaram u njegovom poslovnom prostoru. I ja sad tu, on me pita šta je bilo, ja mu sad pričam i kako priča, deluje negativno po vlast, on polako bledi i okreće se ovako levo desno da ga neko ne čuje. Ja shvatam da je on prestrašen, mi se nalazimo u njegovoj kancelariji, faktički nema ko da nas čuje. Ali taj strah je toliko uteran u kosti ljudima i sada imate jednu grupu ljudi koja je rešila da izađe na ulicu i da kaže, alo bre, majstore, dosta je bilo bre, ne može više ovako. Ti sad sipaš drvlje i kamenje na njih. Sva ova gostovanja sumanuta, 5 puta nedeljno na televizijama, printanje tvitova, opšti jedan pritisak, kao da su najguru stvar na svetu uradili što su izašli na ulicu da duvaju pištoljku i da kaže ovo nije u redu. Njegova terminologija koja je uvek ta na ivici provokacije, kako, ko su bre oni, da se ima 5 miliona, neću da mi... Ja da vam kažem nešto, Đorđe, da ima 5 miliona ljudi na ulici, on radi sklekovi ispred zgrade predsedništva i peva pesmu koja mu se kaže. I to treba svi da znaju. Ne treba 5 miliona, nego 500.000 ili 100.000. Da uđemo u te cifre kojima on priča. 5 miliona ljudi na ulici, ti majstori radi sklekovi ispred predsedništva ili bežiš avionom iz zemlje. Dobro, ne postoji u Srbiji. Ne postoji u Srbiji toliko ljudi koji mogu izaći. Znam, ja hoću da kažem, ako je on već teo to da banalizuje i da ode do tog nivoa, red je da zna to. Znači, ljudi treba da šetaju, imaju pravo da izražavaju slobodno svoje mišljenje, svoje nezadovoljstvo.
To nezadovoljstvo je potrebno kanalisati, artikulisati kroz neki kanal koji ima određeni politički uticaj. Da li će to biti opozicija, da li će, mislim, ne, da li će mora bude opozicija, da, ali u kojoj formi, da li postojeća neka novo formirana drži, ne da je tamo vamo, ja sa to ne znam i politikom se ne bavim, osim rekreativno, ali nikome ne smije da šetaju građani, da smetaju građani ove zemlje koji šetaju i protestuju protiv nečega što im ne odgovara. Mnogi vaše kolege su također bavili rekreativno, a sad su zagazili direktno u politiku, tako da... Ja mi za to nije dobro. E pa to, da li možete sebe zamisliti u toj ulozi? Ja tu imam neke probleme koji su lične prirode. Naprimjer? Pa, na primjer, ja imam veliki problem s tim da kao sedimo nas 15 i tu ima neki batica koji je toliko pametan da onda svih 15 ponavljamo njegovo mišljenje kao neku pesmicu. Imam taj problem. Moguće je da sam ja individualista. Imam i ja taj problem. A onda me razumete. Tako da negde ja sam kao Frank Sinatra, all or nothing at all. Tako da politika to ne trpi. Samo jedno, a recimo pretpostavka da vi budete taj batica pa da ostalo njih 15 ponavljaju vaše reči. Nije to moj posao, imam i sa tim problem. Evo ja mislim da, na primjer, imao sam neke razgovore sa, bio sam pozivan naravno da uđem i u ovo i ono. I ovaj... Jedan od tih ljudi mi je rekao, ti i ja, brate, nama ljudi veruju, mi ovi... Ja kažem, cool, sve super, i evo, ti jeđemo na izbori, osvojimo vlast. Šta radimo prvog radnog dana? Znači, šta će da rade, ne znam, dva voditelja ili jedan glumac, jedan voditelj, jedan pevač prvog radnog dana? Ako bismo ušli... Sad ja gledalci već spekulišemo ko je ta... Dobro, jasno me ko bi mogo da bude, ali hoću da kažem, onda mi pokazujemo također neku neozbiljnost koja nam smeta kod ovih. Mislim da čovjek treba prepoznat svoju ulogu u društvu. Meni je jasno, ja sam novinar, voditelj, javna ličnost, imam određeni stepen odgovornosti zato što imam i određeni uticaj na ljude, moram da vodim računa šta ću im govoriti i na šta ću ih ohrabrivati i zašto ću ih kritikovati i tako dalje, ali ja ne treba da budem predsjednik države, predsjednik vlade, ja mogu da se bavim samo medijima, to je ono što znam. Znam malo i obezbeđenja i znam malo oko tih kafana i to je neki troga u kome se ja krećem. Ja ne mogu sada da budem ministar privrede kad nemam pojma. Mnogi te ohranitelji, šoferi, kafeđije su postali ministri i visoki dužnosnici ove vlasti i dušo vidimo kako nam ide. Se ređemo, da nabrajamo ministara do... Pa ne, da vam kažem nešto, opet je sve to na čoveku, mislim, ja ne znam, ja se ne bih osjećao dobro da se prihvatim nekog posla u kome nisam najbolji. Ili u kome nemam šansu da budem najbolji. Ili među najboljima. Ili među najboljima. Mada kod mene uvek najbolji. Dobro. Politika kući. To je taj Napoleonov sindrom i kompleks. Da, je neko samo obuzdanje niskih ljudi, da, ne znam što. Da, morate biti najbolji. Kako god, vi ste bezbroj viceva ispričali račun svoje visine i tako ljudi, stvarno mislim da ste neki hodići patuljak, zapravo ste čovjek normalne visine. Da, često mi se dešao na ulici da mi ljudi kažu, nisi toliko nizak kao... Da, vratno me zamišljaju. Vi ste to pametno napravili, što se od toga, pa onda ljudi svi kad kažu... Pa nije to tako bilo, nego to je elementarna, to je osnovni element komedije. Ne možete vi praviti šale na tuđi račun ako ne pravite na svoj ili niste spremni da istrpite šale na svoj račun. To je prosto... Ja uvek volim šale na svoj račun i da ih ja pravim i da ih drugi prave. Uvek uživam to. Da, i to je vratno nešto što nedostaje našoj političkoj eliti generalno, a naročito sadašnjoj vlasti i sadašnjim predsjednik. Nama nedostaje malo tog rasterećenja, razumete, mi smo svi u grču. I ovi koji su u vlasti, i ovi koji nisu, i ovi koji su neutralni. Svi smo u grču. Da, ja pomalo razumijem ove iz opozicije, jer otprilike svaki pokušaj, znam to kao na društvenim mrežama, na Twitteru, gde se ja trudim da budem relativno normalni svoj, ali ti najbolje kad počneš da pišeš i gledaš kako će to osvanuti, ne znam, nekom informeru ili negdje drugim, i kako će si istinuti iz konteksta. Ja dve godine ništa nisam twitovao osim promocije epizode, jer što god da napišem završi kao naslovna strana u nekim novinama, neka njihova verzija toga što sam ja napisao. Tako da, mislim, generalno to je orkestrirano sve, oni su dobro organizovani, tačno se zna koje novine te napadaju, tačno se zna šta se piše o tebi, te floskule su, svi ih delimo, to je strani plaćenici, NATO pudlice, izdajnici, lopovi, ne znam ovo, ne znam ono, tako da je to sve jedna mašinerija koja, Soroševci, jel imate vi fotku sa Soroševom? Nemam ni ja, ali predsjednik ima. Ali stvidi, prošli procesi kad su bili posle predsjedničkih izbora, onda je to glavna optužba bila Soroševci. Sada nema više Soroševci. Pa zato što među vremenu, da. Svašta se pobacuje. Ali sjetite se prošlih protesta, šta smo mi kao državu uradili? Mi smo se obrušili drvljem i kamenjem na koga? Na svoju decu. To je bilo pre koliko? Ima godine po dve? Tako.
Znači, deca su protestovala, deca su nam bila na ulici i mi smo kao država uzeli i prosuli drvlje i kamenje na svoju decu. Ja sam naslušao toliko od svojih kolega, što je najgore, to ne čak samo nužno ovih koji rade sa SNS-ma, većina su oni, ali ima i drugih, toliko teorija zavere ko stoji iza. Dakle, ja prosto nisam mogao da ubedim te ljude, čekajte, verujte mi, ja ne znam tačno u šta će to da se izrodi, mada najčešće neće ni u šta, i kao što se nije izrodilo ni u šta. Ali niko ne stoji. Stajalo jedno ogorčenje, jedno iznadženje rezultatima predsjedničkih izbora, jer ti klinci nisu verovali da će to se desiti. Ja vam garantujem da su ti klinci od tog dana, kada smo mi kao društvo, prema njima se poneli kako smo se poneli, krenuli da vade vize da odlaze iz ove zemlje. Cijela priča o zadržavanju mladih je potpuna laž. U ovoj zemlji ništa nije u interesu mladih. Ništa, apsolutno. Znači, to je najveća zabluda. Tako i s ovim protestima. Dakle, ja opet, ko tu meša prste, kakav je uticaj pozicije, javnih ličnosti, običnog naroda, ovih klinaca koji su formalni organizatori, to je teško rasplesti. Ali ja tvrdim da to ne odgovara nikome spolja, to niko spolja ne vodi. Da vodi neko spolja, prvo bilo bi bolje voćeno. Prvo da se mi razumemo, ceo protest, cela šetnja košta po mojoj slobodnoj proceni oko 1000 evra. Znači, tu nema ničega što možda košta, treba kamion, treba ozvučenje i to je to, i da prošto zgrada. Pa nema obezbeđenja jer su volonteri, ne postoji firma koja radi. Dakle, nevjerovatno kako se to lepi, ta teorija zavere, kako se to prima kod ljudi. A to je ostalo i slobodnog vremena. A to je i slobodnog vremena ostalo, gde čim neka reakcija postoji, to mora da je orkestrirano, jer mi imamo toliko. I onda sam nije jasno da li ga ruše sa zapada ili sa istoka. Ja se upravo objašnjavajući ljudi, moji ne ruše ga jedini drugi, dobar im je jedini drugi. Ja mislim da se mi razumemo ovako, neke stvari su jasne. Čovjek treba da potpiše to što treba da potpiše i u ovoj fazi on, po mom mišljenju, donosi odluku na koji način to da izvede i kako da produži svoj ostanak na vlasti. Mislim da je bojkot dosta dobra ideja koja može da ga pritisne, jer to je to, nema šta. Samo ako bude složen, A dobro, to se podrazumeva, naravno sad da li će biti složen, to svi znamo da neće. Ali, šta hoću da kažem, on dolazi u jednu situaciju, da li sada da raspiše izbore pa da uđe u rešavanje Kosova, da ima još 2 godine mandata za garantovanog, ili da čeka izbore posle rešavanja Kosova, što nije povoljno po njegov establishment, jer rešavanje Kosova je kapitulacija, kraj kapitulacije koju Milošević započeo u svoje vreme. U ovom drugom spisku svojih zanimanja i struka možete dodati i analitičar politički, tako da dobro zvuči. Pa dobro, ako mogu neki vaše kolege, ja mogu sigurno. Ova muzika javlja i opominje, a mi su ovako mogli da ponoći. Da proletilo ovo brzo. Ne, pa naravno, da proleti. Samo posljednje pitanje, da li možete zamisliti Aleksandra Vučića kako šeta po Kalemegdanu i igra šah ili sa unučićima? Pa, ako uzmemo u obzir da bi to u njegovom slučaju bilo za 30 godina, mogu. Srbiji nisu zlopamtila, to svi znamo. Ja bih voleo, iskreno, evo reći vam nešto iskreno, ja bih voleo da on za 30 godina šeta Kalemegdanom i igra šah sa svojim unučićima. Pa bilo dobro i za njega i za društvo. Ja to želim, prvo, svakom čoveku to želim. Drugo, mislim da bi to značilo da je ovo društvo zaista zdravo i mislim da i trebaju bivši predsednici da ostaju u ovom gradu i ovoj zemlji i da žive normalan život i da budu u kontaktu sa svojim građanima. Svaki koji je bio predsednik ove zemlje od demokratskih promjena na ovamo je zaslužio da može da šeta gradom. Ali se to teško postiče sa načinom na koji gospodin Vučić vodi politiku. To je sad kako je njegova politika, kako je sejao, tako će i da žanje. Mi tu ne treba mnogo budemo zabrinuti, mi treba da čuvamo svoje dostojanstvo, čuvamo svoje građanske slobode. Nevezano za to, Srbi moraju da shvate da su političari smenjivi. Vlast svaka je smenjiva. Vrti ih u krug dok se ne služe kockice onako kako ti odgovore. Tako da, to je neki moj zaključak što se tiče politike. Za kraj sam samo htio kažem da počinje YouTube emisija 8. februara na YouTube kanalu Veče s Ivanom Ivanovićem. Snima se u mojoj dnevnoj sobi. Gledat ćemo. Obavezno, ja zahvaljujem zaista ovom gostovanju i na ovom iskrenom i rekao bih kvalitetnom i zanimljivom razgovoru. Bar meni zanimljivom, a drugima kako već. Da, nadam se da je bilo u publici, da. A, dakle, mislim da će sada i gledalcima biti jasno ako su sumnjali u početku ovo moje objašnjenje zašto je gospodin Ivan Ivanović ličnost godine 2018. jer su sada se uverili, ako su čak i sumnjali po nekoj još uvek, zašto je reč o jednom možda malo onižem, ali svakako velikom čovjeku. Mi se vidimo u isto vreme, na istom mestu sledeće nedelje.